kako kažu, sa prolećem dolaze nove ideje, a Boško Mihajlović nam donosi nove epizode Tragova. Boško, šta nas očekuje u trećoj epizodi ovih Tragova? Pa u trećoj epizodi emisije Tragovi donosimo jednu zanimljivu priču o istoriji Novog Pazara. Otkrili smo sa našim prijateljem, gostom u toj emisiji, neke nove lokacije koje možda naši sugrađani, a i ljudi koji dolaze sa strane Novi Pazar do sad nisu videli. I opet, tragom istorijskih puteva, malo avanture, malo kulture i svega pomalo, tako da uživat ćete, nadam se, eto, na televiziji Connect večeras u 20 časova, imat ćete priliku da vidite novu epizodu emisije Tragovi, a naravno narednih dana i na našem YouTube kanalu. Dobro, ti vredno radiš na tim epizodama i zaista prva i druga epizoda su postigle značajan uspeh, privukle su pažnju, a šta je ono što je tebe zapravo inspirisalo da kreneš sa tom emisijom? I jel misliš da uopšte ta priča kulturno-istorijska može biti ispričana do kraja? Kogod dolazi u Novi Pazar, prvo zašto mu oko zapadne je kulturno-istorijska priča našeg grada. I smatram da treba da promovišemo tu našu kulturno-istorijsku priču stalno i na što zanimljivije načine. I smatram da je moja emisija Tragovi upravo nešto što će promovisati naš grad, a ne samo naš grad, već čitavu jugozapadnu Srbiju. To mi je negde ideja, da posle Novog Pazara našu emisiju preselimo i u Sjenicu, Tutin, Priboj, Novu Varoš, Prijepolje, da odemo čak i na sever Crne Gore, da obiđemo tamo neke kulturno-prirodne lepote, da se povežemo i da razgovaramo o nekim ljudima koji su značajni za ovaj ovde kraj i tako dalje. Sve sa ciljem da gledaocima predstavimo kulturu i turizam kroz jedan novi aspekt, a to je neka avantura, ako tako mogu da kažem, jer je avantura nešto što se sad traži. Jel voliš izazove? Da, volim izazove i uživam kada u svojoj emisiji mogu da uradim nešto neobičajeno. Dakle, ne volim da mi emisije budu klasični dokumentarci gde pričamo o sad istoriji ili tako nečemu, već hoću uvek nešto novo, nešto drugačije, pa i da se isprljam, pokvasim, uđem u neku rupu gde nisam ulazio do sad i tako dalje, tako da je to ono što je, eto, ja bar mislim u mojim emisijama gledalcima interesantno. Već malo da nam spojiliš ovo treću epizodu, da čujemo šta nas otprilike očekuje, bar nešto. Pa, otprilike, reč je o lokalitetu pored koga prolazimo svakodnevno, a niko od nas ne zna šta se tu zapravo sve krije i šta leži u tom lokalitetu. I moj prijatelj Vladan, eto, moram da ga pozdravim ovaj put iz Gradskog muzeja, koji je, za koga ja smatram da je neko ko najbolje pozna istorijske prilike u čitavom gradu, Novom Pazaru i šire, on mi je bio domaćin i pokazao mi je neke elemente tog objekta, ako tako mogu da kažem, koje do sad lično ja nisam video, a verujem ni mnogi Novopazarci. I ne samo što mi je pokazao, već mi je detaljno objasnio taj neki istorijski predkontekst cijele te neke priče koju prikazujemo. To je dakle emisija broj 3, a užurbano radimo i na montaži emisije broj 4. Emisija broj 4 je snimljena pre nekoliko meseci, ali smo čekali lepše vreme, pa je tek onda da emitujemo, to ćete vidjeti zbog čega, jer je to jedna prava avantura koja je onako vrlo atraktivna i zanimljiva, ali eto da ne otkrivamo previše. Dobro, hvala ti na ovome. Ništa, posjetite YouTube kanal Tragovi 2022, ako se ne varam, i YouTube kanal Televizije Connect, tamo vas očekuju i prve dve epizode emisije Tragova i ova treća večeras u 20 sati.